Najavljujemo jedan humanitarni događaj. Naime, agencija Aquarius Koncert 026 nastavlja sa svojim humanitarnim radom, pa već u četvrtak, 4. aprila, biće održan jedan humanitarni događaj za Lazara Lazarevića i Smederevske Palanke. Više o ovom događaju i jutarnjem programu razgovaram sa Kristijanom Veljkovićem, vlasnikom agencije Aquarius Koncert 026. Kristijane, dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, nekako ja sam rekla da nastavljate svoje humane aktivnosti, pa evo, već početkom aprila jedan humanitarni događaj. Šta je planirano? Jeste. Pa ovako, planirano je, evo da kažem, onako prosto žurka, velika žurka za sve ljude dobrog srca, koja se organizuje u Nesan sali, četvrtog, sa početkom u 18 časa. Pokušat ćemo da skupimo što više sredstava za operaciju za malog Lazara, koji treba hitno da ode na operaciju u Tursku, gde su se uključilo se dosta kolega. Imam tu neke prijatelje koje ću kasnije da navedem, koji su, da kažem, prijatelji cele te organizacije. E sad, najavljen je raznovrstan program. Što se ulaznice tiče, to je ta neka koju ste vi odredili da bude, ali svako ko dođe može da pomogne i da donira određena sredstva, ali ono što svako od nas može da uradi, to je da se pošalje poruka na 121-24-07 200 dinara i svakako će svako naših 200 dinara pomoći bar toliko, koliko toliko, jel tako? Da, na koji način još može da se pomogne? Pa ono što se lično mene tiče, moje neke organizacije, danas se postavlja štand jedan u gradu gde će ljudi moći da ubace novac, jednostavno u onu kutiju tamo. Druga stvar je, već su neki ljudi koji su se uključili, već su poslali uplate preko računa. Postoji i dinarski i devizni, samo da kažemo. Da, preko računa. I naravno na sam dan te organizacije, te proslave, ne proslave, nego događaje tog, bit će na ulazu isto taj štand gde će ljudi moći da ubace novac, jednostavno. Ulaznica je 500 dinara za sve. E sad, šta će moći da se vidi? Kako će izgledati taj program? Ko će učestvovati? Pa evo ovako, prvo kad sam izbacio objavu sa tom idejom, sa tim što sam mislio da organizujem, javili su mi se SP Tuning, ovde naši ljudi koji se bave automobilima. Oni i to je tako krenulo, ajde, onda jedni, drugi, treći, mislim, dosta preko ovih mreža, društvenih mreža, vidi to dosta ljudi. Onda jedan po jedan su se javljali, onda se tako proširilo to, proširilo samim tim što je što više ljudi bilo, organizacija je sad malo veća i Nesan sala i osoblje i vlasnik su izašli baš u susret celoj organizaciji, dali su salu normalno, konobare, sav inventar koji treba za to, iako imaju sutra dan veselja, ali su eto izašli u susret baš kako treba. Dobro, dakle, program će biti prikladan. Da, bit će, da, prikladan program. Odazvalo se dosta muzičara, sad tu da navedem Smiley Band, orkestar Luke Đuričića, Sanja Stojanović se javila, dosta kolega se javilo koji bi hteli da učestvuju, eto, da pomognu na taj način. Pomenuo bi isto i autoelektričara Sašu, koji je se isto odmah uključio u akciju, kažem, dosta i on pomogao to što se toga tiče. Imamo dosta ljudi, tako da se nadamo da će to da bude sve. I vi kao domaćini, je li tako? Pa da, naravno, da. Dakle, eto, da još jednom pozovemo Palančane da vam se priključe, da li možda broj mesta ograničen ili nešto?
Pa, znate šta, bilo bi dobro kad bi bilo baš puno da, i da bilo bude bi ograničeno. Eto, vidjet ćemo sad kako, kakav bude odziv. Ja se nadam da će da bude bar 300-400 ljudi. To bi bilo ovako, sjajno, smatru bi da je uspjelo. Da je uspjelo ovo što planirate. Dakle, četvrtak, 4. april, Nesan sala od 18 sati, humanitarni događaj za Lazara Lazarevića. Neophodno je da se prikupe novčana sredstva kako bi otišao na operaciju. Ulaznica je 500 dinara, ali svi mogu da doniraju i još, počev od danas pa i na sam dan ovog događaja, ili da pošalju SMS poruku 121 na 2407, je li tako? Jasno, ako neko želi da učestvuje isto u organizaciji ili da nekako na drugi način nešto pomogne, slobodno može da mi se javi.